Porođaj carskim rezom, to je tema za gosta lekara. Naš gost je dr. Radomir Aničić, ginekolog, akušer iz Narodnog fronta. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dobro jutro. Noć između 31. decembra i 1. januara bila je radna, je li tako? Kao i svaka nova godina, kod nas je svaka noć. Bila je radna, imali smo jedan porođaj u 12 časova i 1 minut. Vi ste porodili ženu? Ja sam, da, uradio carski rez, inače pacijentkinja koja je već kod nas se porađala pre 3 godine isto carskim rezom, ovog puta je došla da dam detalje puhnutih vodenja, kada je dobila kontrakcije, tako smo morali da uđemo, namislilo se da smo morali da uđemo u salu u to vreme, i rodila se jedna lepa devojčica koja se zove Diva. Diva? Da, tako da je lepo ime za novu godinu. Kako je protekao porođaj? Porođaj protekao apsolutno uredno. Mama i beba dobro? Mama i beba su dobro, beba je dobila visoku ocenu 10-10, mama je dobro, izaći će u ponedeljak iz bolnice. Koliko si inače beba rodila u novogodišnju noć? Nama je bila, da kažem, mirna noć, imali smo 3 bebe od 31. do 1. što je, da kažem, uobičajeno, jer se obično, kažem, žene koncentrišu da to ne bude 31. već kreće 1. sav posao. Tako da, evo, kolege, prvo su se malo više naradile. A je se ta novogodišnja noć razlikuje od normalnih radnih dana? Pa dobro, ja pretpostavljam da u svim kolektivima gde se dežura i gde se radi noć, gde se čeka nova godina, veselija atmosfera, dežurna ekipa uvek napravi neku zakusku i da se malo i proveselimo, a ne da samo radimo. E, dobro. Rekli smo, tema nam je porođaj carskim rezom. U kojim slučajima se radi carski rez? Pa, carski rez je akušerska operacija, sad da ne držim predavanje, ali postoje neke apsolutne i relativne indikacije za carski rez koje mogu dolaziti ili od strane majke ili od strane ploda. Koje? Pa recimo, eto, najčešće u poslednje vreme žene koje su imale recimo carski rez, da je pauza između dva carska reza mala, uradi se ponovo carski rez, znači pričam o nekim relativnim indikacijama. Zatim, u poslednje vreme imamo dosta žena iz vantelesnog programa, iako to nije, da kažem, apsolutna indikacija, ali obično se radi o starijim prvorotkama, gde se, da kažem, teže došlo do zatrudnjivanja, pa se samim tim i vodi računa kako će se taj porođaj završiti, te u velikom broju slučajeva se radi carski rez. Radi se, recimo, kod blizanačkih trudnoća, gde plodovine stoje na taj način da mogu vaginalno da se porode. Radi se u nekim situacijama karličnih prezentacija ploda, kad dete ide karlicom i kad procenite da je, recimo, nedovoljne gramaže gde verujete da će doći do zaglavljivanja recimo glavice, pa ne bitite da rizikujete. Zatim postoje razne indikacije od strane recimo majke ako imala neka oboljenja, neke probleme sa karlicom, ili od strane ploda ako sumnjamo da je recimo plod u nekoj akutnoj fazi asfiksije gde može doći do smrtnog ishoda deteta. To su neka hitna stanja koja mu moramo odmah rešavati carskim rezom. Inače, carski rez kao operacija je dosta... Kako izgleda sada? Pa znate što, da kažem, carski rez... Je to komplikovana procedura? Svaka operacija kao operacija nosi rizik, naravno, ali dobra stvar je što je medicina toliko napredovala, šavni materijali i tehnologija, da sad dosta, da kažem, žena gleda na taj carski rez kao neku, eto, da kažem, intervenciju koja nije... ne nosi nikakav rizik. To je dobro. Dobro je što smo došli u situaciju da tako mislimo o carskom rezu. Ali svakako to je ozbiljna operacija i što se kaže nije nešto što se olako odlučujemo da radimo. Carski rez je u tom smislu uznapredovao da pre, evo sad ću vam reći jedan podatak, recimo pre 70-60 godina, vi kad uradite carski rez ženi, mali broj je preživljavao. Znači, zato se toliko teško su se tad ljudi uopšte odlučivali da se radi carski rez i samo su ostavljali za te kritične situacije kad će ili majka izgubiti glavu ili dete. Sve se to uznapredovalo, evo, žene posle 4 dana idu kući, recimo konkretno posle carskog reza. Operacija traje u proseku između 30, 45, 50 minuta, sve zavisi od kompleksnosti slučaja, i žena može da se operiše ili u opštoj anesteziji ili... Šta biraju najčešće? Kod nas polako, evo sad kreće taj trend da žene žele da budu budne. Postoje one žene koje su malo plaše cele te procedure pa ne žele da čuju šta se dešava, ali svetski trend, i trend koji je naravno mi pratimo, je to da insistiramo da se što više žena porađa budne. Zato što je apsolutno bolje za ženu. Prvo, tu se obezboli, regionalna se anestezija uvodi, a žena se obezboli da ne osjeća ništa apsolutno, ali može da sarađuje s nama, da priča, da vidi svoje dete odmah kao da se i vaginalno porodila, odmah vidi bebu. I samim tim, onaj poravak je mnogo kraće zato što se ne budi za anestezije, nema te neke, da kažem, sitne
komplikacije posle buđenja, ipak je to opšta anestezija. Tako da, evo i mi utičemo i popričamo sa svakom ženom koja se odlučuje za carski rez, pitamo je da li želi da se porađa budna, ispoštujemo apsolutno njenu želju, ali eto, trend je da idemo u tom pravcu. Neko je na telefonskoj liniji, dobro jutro. Dobro jutro. Srećna vam nova godina i uspešna. Ja bih samo pitala da li hidrops ustanovljen na dan porođaja može da bude indikacija za carski rez. Hvala vam. Hvala vam. Pa znate šta, to je ovo gospođa sad što je rekla, obično taj hidrops kad se ustanovi, to se ustanovljava u mnogo ranijoj gestaciji, znači mi to ultrazvučno možemo da vidimo u današnje vreme. To je situacija, da sad ne ulazimo u detalje, gde dolazi, da kažem, do poremećaja količine i plodove vode i samog ploda, i mi to ultrazvučno možemo da kažem, lako verifikujemo, naravno, ukoliko taj ultrazvuk radi neko ko se bavi ultrazvukom. I onda takva trudnoća se obično prekida u ranijoj gestaciji. Konkretni slučaj, ne znam sad šta se ovde desilo i kad je ustanovljeno ovo, ali mi gledamo da ukoliko plod neće da preživi ili ukoliko je došlo do intrauterine smrti ploda, gledamo da takav porođaj, da kažem, završimo vaginalni put. Pa zato što želimo da žena što pre nakon tog ostane trudna, a to je moguće jedino ako se žena porodila vaginalnim putem, i obično u takvim situacijama naravno savjetujemo žene da se završava vaginalnim putem, ali ukoliko ne može, ukoliko ima neke komplikacija, onda se radi, ili ukoliko ne ide taj pobačaj vaginalnim putem, onda naravno uradimo taj carski rez. Ako je prva trudnoća urađena carskim rezom, da li onda mora da se svaka sledeća takođe radi ili se ide prirodnim putem? Koliko je to bezbedno? Šta se preporučuje da je bolje raditi u takvim situacijama? Pa evo, kažem, u nekim udžbenicima kaže jednom carski rez, uvek carski rez, ali ima i situacija ako je, recimo, povoljan, ako žena dođe sa povoljnim nekim akušerskim nalazom, da kažemo da je dilatacija ili otvorena za žene takva da može da kažem da mi možemo da procenimo da će se ona brzo ili lako poroditi vaginalnim putem, onda možemo da uđemo u taj takozvani probni vaginalni porođaj, i ukoliko porođaj lepo napreduje, ukoliko nema nikakvih komplikacija, žena može apsolutno da se porodi vaginalni put. Ali mora imati neki određeni vremenski period između dve trudnoće? Pa znate šta, pređašnji, kažem, akušeri su insistirali da to bude više godina, a sada već žena nakon ono godinu dana ostaje trudna i već nakon dve godine može apsolutno da se porađa, da ostaje trudna i da se porađa bilo vaginalnim, bilo carskim rezom. Neke studije su pokazale čak i da mi se uvek plašimo da ne dođe do rupture uterusa, da pucanja materice nakon porođaju, vaginalnom porođaju nakon carskog reza, ali su neke studije pokazale da taj rizik ipak nije toliki koliko mi brinemo, znači da ipak žena može vaginalno da se porodi. Apsolutno, da kažem, u saradnji, da kažem, s pacijentom možete popričati i da žena, ukoliko želi da proba vaginalni porođaj posle carskog reza, možemo da je dozvolimo i da naravno to ovako intenzivno monitorišemo, i ako ide lepo, sve će se ok završiti. Ponovo imamo nekoga na telefonskoj liniji ko želi da vam postavi pitanje. Dobro jutro, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav za vas i za gospodina. Samo jedno pitanje. Kažite mi, šta je merodavno? Šta je merodavno da se uradi carski rez? Tačnije, dete je bilo 5 kg teško, porođeno je prirodnim putem. Pritom je povređeno desna ruka i tako dalje, tako dalje. Pa nisam siguran šta je, znači, merodavno da se uradi carski rez. Hvala. Hvala vam. Hvala. Koliko sam razumio, dete je bilo teško 5 kg. Ono što je vrlo važno... I povređena ruka. Da, to su, znači, povrede koje se dešavaju pri vaginalnom porođaju. Ono što je vrlo važno reći je da, naravno, svaka žena koja se porađa, recimo kod nas konkretno, kad pacijentkinja dođe na našu kliniku, da li je to hitno, da li je to planiran prijem u bolnicu, ona prođe jednu proceduru, jedan protokol, da kažem, gde se žena pregleda akušerski, znači vaginalno, ultrazvučno, uradi se CTG, uradi se sve neophodne biohemijske analize i proceni se, zatim karlične mere se izmere koje su jako bitne za porođaj kod žene, pošto znamo tačno dimenzije karličnih mera koje nam omogućuju da procenimo
da li žena može ili može se porađati vaginalnim putem. I ustanovimo i kolika je velika beba, kolika je ženina karlica i na osnovu toga se ustanovi da li žena ide u vaginalni put ili ima neke druge stvari koje nas određuju za carski rez. U konkretnom slučaju, ovo je velika beba. Ja sad ne znam kolike su karlične mere te žene bile, znači imate, da kažem, visoke, velike žene, žene sportske, sportiske ili neke koje svako lako može da porodi. Imali smo i mi slučajeve, nekoliko slučajeve, ne nekoliko, mnogo slučajeva da smo porađali decu od po 5 kila, 4,5 kila bez ikakvog problema, prirodnim putem, bez ikakvog problema, ali konstitucija žene to dozvoljavala i tok porođaja nam je to dozvoljava. U situacijama da vam je sitna žena, krupno dete, naravno, u toku samog porođaja vi vidite da vam porođaj ne napredujete, vidite da se, da kažem, stručno izlazi nespušta ta, recimo, prednjačeći deo glavica, da to neće ići u pravcu vaginalnog porođaja i onda se odlučujemo za carski rez. Svakako, gospodin je rekao da je došlo do porođaja ručice, to se dešava i u situacijama kad beba nije toliko krupna, naprosto, da kažem, porođaj je jedna nepredvidljiva situacija u kojoj smo mi tu da reagujemo u svakom momentu, ali dešavaju se manipulacije akušerske gde vi morate, recimo, da bukvalno u nekim situacijama i vi kao akušer izlomite, recimo, klavikulu bebinu da bi izvukli ili bi ostala tu zagavljena. Znači, postoje razne su tu situacije, sad je teško reći šta se ovde konkretno desilo, ali, znači, moglo se ići jednim i drugim putem. Još neko je na telefonskoj liniji, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas. Moje poštovanje vama. Hvala ti, Pojzo. I poštovanje vašem gostu i vaši gojzički. Pre svega sretna vam nova godina. Hvala također. Da Ministarstvo zdravlja više pogleda, odnosno obrati pažnju na vrednovanje rada svih lekara, svih struka. Taj svoj nam je iskreno najmanje plaćen, ja kao građanin i pacijent s neki način imao sam tegova, žalim što je tako. Znači tu trebamo najviše dati, pa onda dati sve po redu. I jedno pitanje za gospodina doktora, u vezi trudnoća, odnosno plodova, da li može, doktore, da se primeti spozna kada beba u utrobi majke ima srčanu anomaliju koja je živela 40 dana sa, najde kažem prostim rečima, disala je samo sa jednom komorom i predkomorom, tu neka pregrada je problem i tako dalje u srcu, i da to niko nije prepoznao, data je ocena 9 na 10 prilikom porođaja, carski je porođena, bio je plod visoko, pa ne znam da li je to moglo da se primeti i da se ta trudnoća spreči i koliko bi trebala čeka praktično na narednoj trudnoći i koje preglede su bitni da se neophodne odrade u stvari da bi začela druga trudnoća, da bi se začela tačnije. Hvala vam. Beba je imala neku srčanu manu, što se tiče, da kažem, starih srčanih mana, one se diagnostikuju ultrazvučno. Postoji protokol pregleda svih pacijentkinja, što se tiče naše zemlje, koje dolaze prvo naravno u svoj dom zdravlja gde se ustanovljava da li je žena trudna ili nije, a zatim se iz doma zdravlja šalje nama kao tercijarnoj kliničkoj ustanovi koja se bavi raznim problematikama što se tiče ginekologije, akušerstva i gde se vrše dalje pregledi ukoliko je to neophodno. Postoje neki protokoli pregleda, recimo sa 12 nedelja gde se radi takozvani double test, meri se vratna brazda deteta, zatim sa 22 nedelje gde se radi takozvani ekspertski ultrazvuk gde se plod, znači gde se beba, odnosno gleda po svim sistemima, od centralnog sistema preko srca i drugih sistema. Ono što moram da kažem da se neke srčane mane mogu dijagnostikovati ultrazvukom i u principu najvećem broju slučajeva se i dijagnostikuje ultrazvukom. Postoje ljudi koji samo bave ultrazvukom fetalnom srcem, koji to jako dobro rade, ali moram da istaknemo da ultrazvuk nije svemoćna mašina i da neke stvari ne može da se vide, pa čak ne mogu i da se vide, verovatno i sve zavisi, da kažem, i od aparata na kom se gleda i naravno i od ultrasonografa, odnosno lekara koji se pravi ultrazvučni pregled. Svakako mogu se dijagnostikovati neke krupne srčane anomalije, ali neke srčane mogu da se previde, da se ne vide i dete kad se rodi sa nekom srčanom, a vi to ne znate, sa srčanom anomalijom, ono može da živi, a vi to ne možete vidjeti kad se dete rodi, ako normalno diše, ako ima normalni broj otkucaja, to vi ne možete kao akušer koji je porodio tu bebu da vidite da nešto nije u redu. To se tek dijagnostikuje posle kada dete se preda pedijatru i kada oni izvrše određene
pregled FNAD bebi mogu da diagnostikuju da se radi o srčanoj anomaliji. Što se tiče... Pregleda, pitao je koje... Ona je bio je carski rez, znači ta žena apsolutno nema nikakav problem da ostane trudna. Pregledi, ko pregledi, vrši se nakon mesec dana posle carskog reza, jedan ultrazvučni pregled. Ako je to sve u redu, žena naravno posle redovno ide kod svog ginekologa po potrebi i može ostati trudna nakon recimo godinu dana od tog carskog reza bez problema. I još samo za kraj jedno pitanje, da li više žena ima koje se odlučuju za carski rez prema nekim statističkim podacima ili prirodnim putem? Pa i dalje više. I praksa šta govori? Pa dobro, i dalje veći procena žena koje se porađaju vaginalnim putem, ali je neka, kažem, tendencija da se povećava broj carskih rezova. Uglavnom je, kažem, veliki procenat došao upravo od toga što se poslednjih godina pomerila brojka, kažem, godine pacijentkinja koje se odlučuju svoju trudnoću, obično su to teže, mislim, slučajevi gde se teže došlo do trudnoće, da li zbog vantelesne ili zbog drugih problema, tako da ja mislim da ćemo mi u budućnosti imati tu brojku malo veću. Mislim da imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav za sve u studiju i za gospodina doktora, naravno. Imam jedno pitanje za doktora. Samo malo glasnije, molim vas. Imam jedno pitanje za doktora. Izvolite. Pozdrav za sve u studiju, imam jedno pitanje za doktora. Čuli smo. Da li utiče GMO ishrana ne samo za mlade majke, naravno, i za bebe u utrobi, pošto ja imam jednog prijatelja Francuza koji je ginekolog, ima svoju kliniku u Francuskoj. I u priči nekoj dotakli smo se svega, rekao mi je da najviše utiče GMO ishrana, pošto svi koristimo GMO ishranu, a najviše trudnice hoće nešto sitno da pojedu i to je to. Znači, hvala lepo, pitanje je to. Dobro, hvala vam. A znate što, za sad ja još nisam našao neku studiju koja se ozbiljno bavi ovom tematikom, jako, jako interesantna. A šta je to? Pa to je... Genetski modifikovana hrana. Tako je, genetski modifikovana hrana. Nisam ni čuo. GMO, da. Genetski modifikovana hrana, to će nešto, ja kažem, što će u budućnosti biti interesantno da se urade, ali problem je da se urade te nepristrasne studije, da mi stvarno vidimo šta i kako. Pretpostavljam da ja lično ovako, da kažem, ne ulazim sad ja u stručni deo priče, pretpostavljam da utiče, ali u kojoj meri. I to će dati neka ozbiljna studija koja to još za sad nismo imali, bar ne na našem prostoru. Hvala vam puno što ste ovoga jutra bili naš gost. Zanimljiva tema. Zanimljivo je da su se javljali muškarci. Da, to sam htio da kažem. Sve vrijeme muškarci. Nismo čuli nijednu ženu. Jednu, na početku smo jednu čuli. Brižni očevi. Tako je. Hvala vam još jednom. Hvala vam na pozornosti. Hvala. Prošlu godinu Bor je, što se tiče nataliteta, završio u plusu. Na ginekološko-akušerskom odeljenju kažu da se iz godine u godinu broj porođaja povećava, ali da ne pamte kada je bilo, kao tokom 2015. rođeno je 430 beba. Timočka krajina je već godinama poznata po beloj kugi. Ipak, Borani su se i ove i prošle godine potrudili da poboljšaju natalitet. Ovde se rodi u proseku 8 beba nedeljno. Mi već sada imamo 395 porođaja, prošle godine smo imali 404, što je malo bolji rezultat, da tako kažemo, nego prošle godine. Očekujemo, pošto je početak meseca, da ćemo sigurno imati 30 porođaja više, što je dobar znak. Majke su zadovoljne tretmanom koji imaju na ginekološko-akušarskom odeljenju Borske bolnice. Izgleda da su bebe koje se ovde rode baš grlate, jer se njihov plač čuje i u hodniku. Mislim da sve više se ljudi odlače da, odnosno majke da rađaju, bez obzira na situaciju sve. Gde ima za jedno, ima i za dvoje, pa i troje. Dobila sina, prezadovoljna sam u slučaju. Ono što je tradicionalno na ginekološkom odeljenju u Boru jeste to što se već godinama srećni roditelji potpisuju na zidove i upisuju ime svoje novorođene bebe. Uskoro se po tom pitanju uvode novine. Mi smo tradiciju prekidali. Biće poseban pano gde će upisivati srećni bračni parovi ime svoje bebe. A po zidovima, zidove ćemo okrečiti i neće biti dozvoljeno da se piše po zidovima. 30 beba više nego prošle godine je za manje gradove poput Bora od velikog značaja, jer školski gledano to je celo jedno odeljenje.
Iz Bora za Pink televiziju, Milena Lilić.